Dragi naši, dobri jutro. Danas otvaramo novi vlog, po ne znam koji put u redu. A danas je sljedeće. Moramo ići podignut nekakvu poštu u moju centralnu, u Zvonimirovu. Jer je valo su neki dokumenti stigli za našeg sina. Na moju kućnu adresu. I... Onda idemo, kupili smo salamu u Špalju, dvije salame, a jedna je nažalost ovoga pokvarena, bila je papir, jer su čudno napravljali kaj je zahvatno ovitak i to idemo reklamirati. Da, napravit ćemo i o tome video također. I što drugo reći? Vidjet ćete poštu, vidjet ćete, reći ćemo kad utvrdimo šta smo dobili, sumnjam da je bila nekakva isplata, jer danas manje više je sve preko žiro računa, ali vidjet ćemo. I šta drugo reći, vidjet ćete video koji je moja supruga spomenula, napravit ćemo i pokazat ćemo vam taj dio koji je oštećen na salami. Krećemo se prema Dubravi i Šparu ili Intersparu. Napravit ćemo video za javnost, da sad svi ljudi koji ulaze u Špar i u druge prodavaonice, da malo pripaze što kupuju. Da, i onda se brzo vraćamo doma. Da, jel će biti jedan... Jedan sam dolazi patronažno, a da. I ne vrijeme, da. Super ćelije su navodno opet aktivirane. Tako sam jutro pročitao na internetu da se kreću dva kilometara na sat iz Slovenije. A Bože moj, nadamo se da neće biti jakog nevremena, makar su prognozirali neku veliku brzinu vjetra. Ali, kako kaže naš predsjednik Republike Hrvatske, tako mi Bog pomogao. Tako nam svima Bog pomogao, ako najđe to... Opet bi bilo eto. Nošenja stvari, puhanja, srušenja stabala i nošenja krovova. Zato mi imamo specijalce i vojsku i vatrogasce i naše drage policajce, naravno, da. I tako. A Bože moj, kako se ponašamo prema prirodi, tako sam na... Tako ona nama vraća. Da. Eto, a mi... se vidimo u idućim dijelovima ovog serijala. Dragi naši, evo nas. Evo nas, skoro smo stigli do pošte. Tako je. Sad idemo ćemo vidjeti šta je to došlo. Sad ćete vidjeti našu dragu poštu u Zvonimirovoj. Sad ćemo ići podignuti to kaj nam treba. I onda idemo brzo na tramvaj. Da, onda... Idemo brzo na tramvaj, a vidjet ćemo kakav je dokument u pitanju. Reći ćemo kratko, mislim da je nekako rješenje stiglo bez Ivana. I to je to. Da. A onda, kako je moja supruga rekla, sjedamo na Bukovačku na tramvaj. A možemo i tu na Harabar, tu na ovome. Rekla li ja kak ćeš doći u Dubravu? A je da. E? Zaboravim. Da. Ovaj. Malo je izgubljeno. Jeste, onda idemo prema Šparu, vidjet ćete sve, sve ćemo putu objasniti, tako da to ćete imati. Vidjet ćete šta nam se desilo, pa idući put pripazite kad odlazite u bilo koji trgovački centar i čuvajte svoje drage račune, sa pakar i preko moderno, preko aplikacija ili fizički. A do tada, vidimo se. Vidimo se, da. Eto, dragi naši, mi smo riješili našu zagonetku. Naša zagonetka je bila na opremu za maloga i jednokratna pomoć kaj smo dobili. I to sve, šta drugo reći, eto, a mi ulazimo u jedan drugi video koji će biti poseban, kao što smo najavili u šetnji do naše zagrebačke pošte ili hrvatske pošte u Zvonimirovoj ulici. Pričat ćemo o salami koju smo kupili
u subotu na večer. Reći ćemo vam točno, pokazat ćemo gdje je lokacija bila kupljena, zapravo stvar. I malo ćemo o tome više i idemo prema trgovini. Naravno, pokazat ćemo vam proizvod sada vani, pofotkat ćemo ga i to sve i uputit ćemo vam da budete na oprezu. Da. Jer opreza... Znači, danas je 24.7. Kad izađe video, danas izlazi video. Video ovaj... Hitno će izaći. Izvaredna da. Vijest, on pa će, danas će on biti red svojim današnjim, a ovaj vlog će biti, probat ćemo ga spandrljati u njegovom normalnom terminu. A ovaj video koji ćemo snimati sada, on će izaći danas u popodnevnim satima. Da, još jedan podreži točno datum u videu, da. Tako da... Da. I pokazat ćemo vam račun koliko će biti vidno. A do tada vidimo se. Do tada vidimo se, da. Eto, dragi naši, dobrodošli u Eko obitelj. Evo našeg svinčića malog s nama, sad u ovom kratkom šortu. I evo, malen mi je nahranjen, posvučen, sve što ide, da beba bude sretna i vesela. Tako je, i s nama je od danas na kanalu, još će biti starih videa, ali nema veze, ali novi videi idu van sa ovim tu predivnim. Danas je 9.6. Datom govorim, da se za kad je malen. Da smo za... Da, čekaj. 8.7. je bilo. Da, 9. Danas je 9.6. i od, bože, 9.7. i od danas mali s nama je. Pozdrav. Pozdrav.